Dobar dan, ljudi moji. I dobrodošli u Hunger Games. Evo nas nazad, moramo nešto snimiti ja i Alan. Hunger Games, malo prije smo ih igrali. Tu je Alan, reci bok. Aj. To nije bok. I evo, počnimo odmah sa Hunger Games, pošto nismo još dosta dugo snimali. Ajde, idemo odmah, tebe slušam. Nemam pojma, ja ne znam ovu mapu ti vozi. Evo, idemo iza mene. Idemo odmah tu na čest. Okej, dakle, bit će puno koncentracije, tako da... Da. Ispike na tome, ali šta se može, ništa. I odmah sam ti pobra. I ovaj tu lik iza nas, nas sada lovi, tako da pazi. Ja imam bow and arrow. Bravo s tebe. Da, malo smo se ljudi poboljšali u Hunger Gamesima jer smo... Nemoj to reći, tek je počela runda, čovječe. Smo sada uvježbavali se. Malo, da nekle. Lik me napada u pomoć. Ne mogu sada. Si ga ubio? Nisam. Zašto se ja spuštam po stepenicama kad jednostavno mogu se u vodu baciti? Ja ću... I da, bacio sam gotov se... Gotov ću biti već. Lik me lovi. Da, gotov sam. Kilo me. Od iza. Okej. Okay. Hoćemo novu rundu ili... A igra još malo pa... Da imamo di ide. Ljudi, ako znate ovu pjesmu, pišite u komentar. Ajde, reci pjesmu. Još jednom. Je to ovo. Nemojte ništa pogađat, neka ljudi pogađaju. Je to to? Ne. A nije nešto drugo, onda dobro. Šta ga klikćeš? Brzo heal, brzo razmišlja, sad će te izaći. Ste vidjeli bi ovo ljudima, kako? Ja sam izaći ćeš umrijeti. Još jedan lik, erekciju ima. Okej, šalim se ljudima, nemojte tako seksualno biti. Uvijek, tako su oko seksualni svi, jel tako? Ja kažem Erex, oni kažu erekcija, baš nije u redu. Jel tako? Da. Kako ove led, nekako čudno, kod da se neko isra vidio. Isra. I česti, ono, vidi ga tu. To. Dolazi mi... Šta je to? Samo malo, ček, nešto me odbacilo. Kad stanem u vatru, odbaci me do 2 metra, vidio. Samo malo. To mi treba, okay, to mi... Ne, treba više. Gledajte se to. Bum! Kako fora je. Našao sam za animaciju. Jesi ga. To je to. Smanji mu health. Jesi se healo ti? Ne. Ajoj. Kako si ga pobjedio. Svaka časta. Evo ruka. Evo ti ruka. Evo. Kako ide ona pjesma, ono u mlitavom Battlefieldu, kako ona? Na kraju. Ma kako mi glupo postavi inventory. Nema ništa ovim čestim. Evo, aj, imam stone sword za tebe. Ne treba, aha. A može. Čeči. Okej. Okay. Evo nas ljudi moji, dakle napet. To je već ima tamo iron. Jeber. Ili je to njegov skin? Ne. Ili ima iron. Nemam pojma. Uglavnom, idemo se tu penjati, tu smo našli dobre stvari. Ajde, penji se, ajde, što čekaš, ajde. Nešto mi se kašlje danas, ne znam zašto. Ište vam ja. Iron. Aha, kupio sam si. Ti boga, je. Ima se, može se. A našao sam si kapu. Kapa. 2 TNT-a instant health. Kapa majke. Si izgledao ti taj crtić? Vidi, lik je. Dva lika. Oba dva spuknuo. I puh, pas, ubij ga. Pola srca imam. Aj, healuj se brzo. Okej, šta imamo dobroga? Imamo golden chest plate. Unbreaking, to ni ništa. Ljudi, kako me je presralo. Njemu stvarno ide, ljudima. Ja nisam baš tako neki prvo kao što vidite. E, imaš iron bucu. Čestu. Malo sam mlitav, ali šta se može. Ljudi, pa to je to, ja sam vam prije igrao stalno SG na MCSG-u. E, zato ja nisam. Istrenirao sam se. Zato ja nisam igrao ni... E, imaš flame, kako hoćeš gore. U čestu, double chestu.
Šta mi je zaba... Okej, di mi je flame, di ti... Aha, u double chest. U double chestu, power. A bome, zamijenit ću flames, uzet ću bomu, zašto ne. Pa neko psa pripitomim, pa... Dolje je lik. Idem... Di je. Jesi to ti... Čekaj, imam zoom. Imam zoom, ljudi moji, ja sam vam cheater, šalim se, nisam cheater. Okej, zoom. Jo, nema nikakvog armora. Hoćeš golden leggings? Ne, samo hoću tu da nađem u ovom double chestu. To iron helmet, diamond sword. Tako je, Rođić. Tako. Taki sam. Kome to? Otkud me to neko? Kome tu nešto neko je nešto radi? Ko tu meni tu neko nešto dira? Už mogu izaći. Imao sam enderpearl. Jednostavnije mi je. A svaka ti dala. Pa čak i ova, Sandrafik. Molim šta, ništa, molim šta će ti to pričaš, Bruki, bun sam. Evo lika, dvojica su begim, ja se neću riskirat. Čekaj da se ja healam. Ja se isto moram healat, nemam baš... Likovi dolaze. Ajo. Bow. Idemo, ljevo desno, simo tamo. Ajde, daj ga mamica. Ma ja ću ga ulovit, čekaj. To je to. Jesam ga pogodio. Jesi, pogodio si ga. To je to, kill, evo ga. Šta sam ja dobio? Zašto sam ja s ovim nego... E, imam diamond sword za tebe. Hvala ti mnogo. Imaš dobar armor, imaš... Či treba leggings? Trebaju mi. Al' nemam nikakve dobre. Može chestplate. Ne može chestplate. Daj mi leggings. Nemam leggings. Imam ja iron. Imam ja Iron Hemland? Hemland, šta je to? Hemland, neka firma. Hemland, okej. Ovo je bilo dobro, ljudi moji, dvojica smo... Kako sam ono gubio? E, ostalo mi je ništa srca, ej. I onda si ga sa arrowom, i onda sam samo sa flame-om, hop, i odsjekom u glavu, gotovo. Tu je chest. Bones. Zato je to tako sranja pronalazi. Okej, idem malo kompas, pa malo idem... Čekaj, malo se udalje od mene samo, pa da vidim da li ima koga udaljili. Čekaj, samo da se shiftam. Ajde, sada, klikni. Klikni! Kaj da kliknem? Na bow. Možeš biti do mene, samo se ja moram shiftat. Mi mat je nekih 63 bloka tamo. Prema tamo. Imaš kaj za kraftovat? Pa nemam baš. Disti. Vidim me, tu sam, ej, alo, Alen, vidim me, ej, tu sam, ispred tebe, evo. A, vidim te, kaj ti treba hrane? Ne treba, dobro, tebi hrane možda. Negdje sam nešto otvorio. A, tu je chain chest pull, o, ne treba ti to. Šta otvorio bio? Kad čuješ ti di se šta otvara? Ne čujem ništa. Ajmo mi na ovaj otok samo na brzinu, vidjeti da li ima čega. Tu ne idem dolje u ove rupu. Zato bit će 18 minuta. Ah, pa ja to skratim, pa će biti 20. Evo ga lik. Okej, uuuu. Gdje? Daj na njega mamicu ti. To je to. Gotov je lik. Okej, šta tu imamo? Lik je lagovo, pa si ga ušao. Ah, šta ću... Jel ima ovaj? FNS. Ima... Kaj, koga? Ima golden apple, čekaj, ne moram nešto. Al, FNS da li ima? Kaj je to? Film test still. FNS. A, pa tu je dolje. Pa daj, uzmi. Pa ne mogu ga uzet. Imam puno govna, čekaj. FNS. Dobar chestplate. Daj, di je ta FNS? Evo ga, FNS. Ali samo jedan. Ali vrijedan. Ok, sad moram malo udahnut, sad moram si organizirat inventory. Ne. U zadnji čas. Da li ide ko, pogledaj okolo, ne ide ovako. Ne vidim nikoga. Čekaj, sad ću to provjerit na čitarski način, kako bi bilo. Kako ti to na čitarski? F3A. I onda vidiš sve gdje su ljudi. Okej, ovo tu ćemo staviti ovdje. Hoćeš golden apple-a, malo. Ajde, daj. Evo ti dve. Pa uživaj u njima. Treba će mi zapaliti. Čekaj, palim stvari, čekaj, šta bi mogu zapaliti? Bones. Uzimaju mi prostor, Power 1 ista stvar.
Ti trebaš ta irona. Jesi kad jedan diamond. Jesi full iron, jesi. Jesam. Tako. Uf, skoro sam i zadnji diamond sword bacio, e. Imam još jedan. Ču ga bacit. Daj, zapali ove iteme ovdje. Ne, bacio sam diamond sword. Imam ti još jedan, evo ti. Nubara jedna, e. Evo ti jedan, imam još jedan. Bez... Dobro da ga nisam ja bacio ovaj. Samo nemoj i taj bacit. Koliko potiona imam, e. E, imam bottle ovaj chanting, dođi ovdje. A šta nam vrijedi? Ja ne dobivam. Ja sam 8. level. Ne, ne, začu. U vodu skoči, ajde brzo! Okej, ma dobro, jedan health sam izgubio, ništa posebno. Chest will be za 2 minute, okay. 120 sekundi. Ovo, bow, refill, power 1, neću. Okej, okay, ljudi moji, da. Šta radim, šta kiksam, e? Šta je ovo, adrenalin me puca, e? Adrenalin te puca. Eksplodiraš. Instant health, speed ću si popit odmah sad. Znate, ja vam volim pit spitzer. Ja, swiftness. Evo imam ja swiftness. Regeneration. To je dobro. Za koliko se refillaju chestovi? To ti nebo, nebo mrekao. Ne zna, ne zna. Ti treba arrowsa, šta? Koliko imaš arrowsa? Imam 25 arrowsa. Evo ti još malo. Da se nađe. To je to, evo hrana mi je lijepo tu, lijepo sam namješten, imam sve heal, healing, golden. Imaš ovaj fishing grot? Nemam, evo ćeš, hoćeš regeneration, imam potion, evo ti jedan, pa si uzmi, dobro će ti doći. Potion effect, imam dva. E sad čekaj, idemo mi sada. Čekaj da dođe chest refill, sada će. Aha, onda idem ja u selo, ima puno čestova. Ne, tu je još, tu su tri. Dobro, ja ću, tu sam. Ne smijemo se razdvajati. Tu sam, evo vidi di sam, u ovom selu. Odmah preko. Da li da stavim hranu ili enderpearl? Enderpearl ću pustit pa ću hranu kad budemo gladnije. Jel' tako? Ma, nije ti jedan. Pa bacaj si čaj iz inventorija, meni prazan inventori. Pa i meni je dosta prazan, ali... Pustio sam si poušene i ko zna kad će zatrebati. Sve iron. Ništa mi ne treba, ali uzet ću iron da ovaj lik ne može uzeti. Kaj je lik neki blizu tebe? A nije. Mislim, ne znam. Power je, lakac. Alien Gaming Crow je blizu, koji je pa taj? Nemam pojma, ne znam ja njega. Neki Alien Gaming. Flint and Steel, ti treba Flint and Steel. Treba mi. Imam za jednom za tebe. To rođaće. Tako si igra. Pauk čovek. This. TNT. Jel imaš bow? Imam bow. Fishing rod, yes. Oh yeah, motherfuckers. Evo. Sad sam. Sad moram pojest, brzo. Jedi, ajde, jedi. This. Pogledaj si na... Ja dolazim prema tebi, evo. Uf, ti treba šta od... Ti treba kompas. Ne treba mi samo da uzimam mjesto. Evo ti, flint and steel. Tako, to rođit će. I to ću staviti umjesto hrane. Bar, moram pojest nešto. Imam i TNT-a, pa imaš i ti. Češ ti TNT sav. Pa ga postavi. Ne, to... Postavi ga, ja ću imat ovaj Ender Pearls. Pa ću onda. Onda kad deathmatch počne ću si stavit hranu. Ajde, daj, ja ću se shiftovat, di si? Tu sam, da. Ja ću se shiftovat, a ti traži da li ima koga u blizini. Pa ne, pa pokazuje mi te sve jedno, Alien Gaming Crow. A bez veze, ne radi toko na Mindplexu. A, šteta. Idemo u centar, ja mislim da je tamo ona enchanting table. E, da, možda. Ja imam lapis, pa možemo možda, na krivu stranu sam krenuo. Okej, dobro nam ide, ali ima čestova tu, pa parem nešto. Mada ne treba, ne treba nam ništa, jedno što bi moglo dobro doći još golden apple-a ili još TNT-a ili arrow-a. E toga nikad ostaje, jel tako, ko para, jel tako? Tako je. Tu pijandore čujem kako idu po ome. Neka ninja. Ljudi, vi sigurno ne znate šta znači ninja.
Nemojte ići na online to pogledati što znači. Molim vas, nemojte. Ili za šta ono, taki sam ti ja, nemojte ići gledati tu pjesmu, nemojte, molim vas. Molim vas, nemojte, to je Alvin slučajno našao i nije htio. Nisam htio, majke mi. Ili popela se baba na banderu. Isuse, koja pjesma po, je. Pogotovo to nemojte tražiti. Pola osa. Ili moja jaja šlajdra ili... Sam naziv već zvuči ono. O čemu mi pričamo, o pjesmama ili o Hunger Games? Možemo sve mi pričati. Da se mi međusobno killamo pa da bude zabavno. Ne. Onda bi bilo, onda bi se naljutili jedan na drugog i ne bi više pričali, o tako. A di su likovi idu mi na živce? Takvi smo vam... Evo ga! Čekaj! Si živ? Jesam, ja ga boss spamujem. Ja isto. Pogodak. Ubilo me! Pokupi moje iteme, da oni ne pokupe. Ovog sa Diamond chestplateom ubi. Ima ti malo srca, sad sa mačem, sa sordom na njega. A ne, gotovo je, ne mogu u vodu, odbacuju me nazad dvojica. Ukilo sam je, nisam. I ljudi, to bilo, to sve za ovaj gameplay. Nadam se da ste uživali. Ostavite like. Share i subscribe po želji. Podijelite video na Facebooku, stavite post kao javno i možda vas spomenem, subscribe i podijelite na drugim društvenim mrežama, kao i uvijek. I hvala vam na gledanju, idemo gledati ovaj deathmatch, da imamo ko će biti, baš me zanima. Da vidimo. Ja kažem mrmon. Ja isto, mrmon. Moron. I to ću gledati iz F1. Da imamo akcija, idemo, poludi! Nemoj mi umrijet, mrmon. Vidio ovaj se bacio poison na sebe. Kaj me to odbacuje? Jeste vidjeli, ljudi moji? Ovaj bacio poison i je mene odbacilo od arene. Koji bug je. Dobro ljudi, vidimo se u nekom drugom video klipu. Ajde, zdravo. Doviđenja. What?